Ok, pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu, dobrodošli, dragi moji gledalci. Kao što možete da vidite, danas šta ćemo da radimo, danas fotografišemo mesec. Ok, green screen, nisam stvarno kod meseca, bože. Dosta vas je komentarisalo ovu fotografiju koju sam objavio na mom Instagram profilu Vuksanović.ph, obavezno ga zapratite, tamo izbacuje moje profesionalne fotografije. Uglavnom, ja sam to fotografiju sa ono kulijano, onako ništa posebno, izbacio fotografiju i svi su bili u fazonu, ne, to si skinuo sa interneta, nije pravo, što nas lažeš, što si tako bezobrazan. Tako da danas ću da vam pokažem ceo proces pravljenja takve fotografije. Prvo šta nam treba, dakle, koristit ćemo ovaj A7 R3, kao što možete da vidite, i koristit ćemo ovo čudo, 100 do 400 mm Sigma. Tako da vam uskinem ovu kapicu odavde i ajmo da ga line-upujemo s ovim i opa, o da, prelepo. Dakle, ovo će da bude glavno što ćemo koristiti da fotografišemo mesec, kao na fotografiji što ste videli na Instagram profilu. I by the way, ovo nije najveće što ovaj objektiv može da bude. Treba vam jako kvalitetan stalak jer ne želite da se nešto mrda i također želite da kamera bude stabilna na njemu. Kada imate objektiv kao što je ovaj, koji je kilogram i 100 i bukvalno je teži od tela, telo je oko 800 grama, dakle, objektiv je jako težak i to možete primijetiti ako držite telo ovako i ako vidite da vam, da vam ruka bukvalno pada napred, to znači da vam je objektiv front heavy. Šta to znači? Kada stavite na stalak, veći deo, deo koji će biti na stalku, naravno, je telo, zato što ovdje imate ovo da se šrafi, jel tako? E sad, kada stavite na stalak, on će bukvalno da stoji ovako na stalku i bit će mu jako teško da ga održava, pogotovo ako krenete da dižete objektiv ovako. Bukvalno, ako imate jako težak objektiv, može doći da se ovo slomi na pola, dakle, da se objektiv slomi od mounta. Ovo mi je, ljudi, potrebno da koristite ovaj objektiv na stalak. Tako da, sad ću vam pokažem kako ti izgleda. Ajmo da mu skinemo ovu gumu ovde, pošto ta guma zapravo štiti ove šrafove i to. Sada ćemo samo da stavimo to tu, da ga mountujemo, tako. Samo ga line-upujemo i sada ga zategnemo ovde. Ovako na ovaj kao šraf. Zategnemo ga i evo ga, ljudi moji, sad imate ovo ovde. I sada, kada to stavimo sve na telo, to sad izgleda ovako, kao što možete vidite, i kada stavite na stalak, sada je sve lijepo izbalansirano, tako da stalak sada može ovo da drži perfektno i ne morate uopšte da razmišljate da će nešto da vam se zezne. To tako izgleda. E sad, sa ovim setupom ovde, idemo dole i idemo da fotografišemo mesec. Tako da, samo sam teo pre nego što krenemo da vam pokažem kako to izgleda. Dakle, na stalku, ljudi moji, to izgleda ovako, kao što možete vidite. To je taj objektiv, to je taj nosač i to tako izgleda. Ovaj setup je težak skoro 2 kila, tako da treba će vam mišića. Ok, sad idemo dole i da nam ne pobegne mesec, pošto mnogo lijepo izgleda sada da ni uđe između nekih oblaka, idem što pre da ga fotografišem. Mnogo je zima napolju, tako da moram i da se obučem, zato što je baš hladno i ne želim da se prihladim. Tako da, ajmo. Ali je hladno, sunce ti poljubim. Ali je hladno. Ljudi, eno ga mesec. Prelepo izgleda, bukvalno je čisto nebo, nema oblaka, brate, nigde. Ja sam oduševljen, brate, nema nigde oblaka, kako sam srećan. Evo, setupovao sam kameru, ona ovako izgleda, kao što možete vidite. Inače, stalak mi je jako zanimljiv. Stalak mi izgleda ovako, ljudi. Evo ga, moj stalak, nice. Okej, znači sad ćemo da vam pokažem kako to sve ide. Samo da napomenem, znači ovo nije tutorial kako slikati mesec, mada može bude jer ću vam dati dosta savjeta koje sam ja čuo na internetu i naravno koji su mi pomogli da napravim onu fotografiju malo pre. E sad, nema svako ovakav setup u kući i neće svako moći identično ovako da fotografiše mesec, ali potrudite se, imate telefone, apsolutno je moguće fotografisati mesec, možda ne sa ovakvim kvalitetom, ali fotografisati mesec svakako je moguće i sa telefonom. Tako da,
pogotovo svaka telefon imaju 30 puta zoom i tako dalje. Tako da, sad ću da vam pokažem kako sam ja sad to postavio. E sad, zbog rotacije zemlje, ne smemo da stavimo mali shutter speed ili brzinu ukidanja. Recimo, obično kada želite da fotografišete nekog fudbalera, stavit ćete 1:1000 ili 1:2000. Ako želite u mraku da napravite neku dobru fotografiju, stavit ćete na ispod, nemam pojma, sekunde, dve, tri, kako god. E sad, ako želite fotografišete nešto što je jako daleko, kao što su zvezde ili kao što je mesec, onda morate da podelite vašu milimetražu sa, na vašem objektivu na kome fotografišete sa 500 i onda ćete dobiti koliko najmanje možete sekundi da držite shutter open. Tako da, na primjer, ja ću sada da fotografišem mesec na 400 mm i za to podelimo 400 sa 500 i dobijamo 0.39, tako da ja smem do sekunde, možda pola sekunde, smem da držim shutter speed. Sve ispod toga, mesec će se kreći i dobit ću motion blur u njemu, tako da moram da pazim oko toga. Tako da sada ćemo da stavimo settings. Pošto mesec mnogo jako svetli sada, ja ne znam zašto, nisam neki... Morao sam da bukvalno podignem brzinu ukidanja na 1:80, što je bukvalno jako brzo. I ISO mi je na 50, otvor blende na 6.3, izgleda brutalno. Izgleda brutalno, neverovatno dobro, tako da ovo mi je čak bolji settings nego što sam imao na prvoj fotografiji. Tako da ja mislim da možemo da upalimo prvu fotografiju. Ova kamera ima nešto što se zove APS-C mod. Za fotografe i videografere među vama, svi znate šta je APS-C, šta je full frame. Ova kamera je full frame, ali također imate i APS-C sa manjim senzorom. E sad, šta radi APS-C mod na ovoj kameri? On bukvalno kropuje senzor da bude mali, isto kao što je i na APS-C kamera. Dakle, ovaj full frame senzor, koji inače, ajde kažemo ove veličine, on ga kropuje da bude ove veličine, tako da dobijamo 0.5 puta zoom, što na 400 mm, ako podijelimo na pola, je 200 mm, i ovih 400 dobijamo 600 mm objekti. Tako da ja ako sada kliknem ovde na ovaj APS-C mod, mi bukvalno dobijamo 600 mm objektiv. Evo sad možete bolje da vidite kako izgleda mesec, neverovatno. I evo da vam pokažem taj APS-C mod, znači kada je isključen i kada je uključen, velika je razlika. A fotografija na APS-C modu bude fazon 19-20 megapiksela, dok ovako je 42. Tako da kako god fotografičete, bukvalno vam je isto, ali da, mesec se prelepo vidi. Sad ja volim i timer da stavim, jer ako ja pritisnem dugme, ja sam već kameru malo mrdo. Tako da ja ću da stavim timer i onda ću da slikam i da pustim kameru da se smiri i timer će onda da fotografiše kada kamera skroz smirena. Tako da nećemo sada da diramo sve dok ne fotografiše. Ok, prva fotografija, nice! Evo ljudi moji kako izgleda setup koji fotografiše mesec, tako da izgleda brutalno. Nemam baterije na ovoj kameri, tako da morat ću brzo da fotografišem još jednu. Dobro izgleda, brate, na fotografijama izgleda brutalno. Ja ne znam sad koliko mogu da vam pokažem ovde u snimku, ali ja pokušat ću da zoomiram i da vidite. Ovo izgleda brutalno. Ovo je neverovatno da ovo izlazi iz ove kamere, brate. Neverovatno. Ja ću sad sve ovo da spakujem. Nosimo kameru gore, memorijsku i sve ubacamo u laptop i kreće edit. Javno nas ljudi moji, vratili smo se nazad, evo mašine koje smo koristili za fotografisanje meseca i sad ću da vam pokažem tačno kako sam izeditao prošlu fotografiju, možda ću malo drugačije ovu, ali uglavnom je isto. Ok, importovao sam sve 4 fotografije u Lightroom i kao što možete da vidite, to ovako ljudi moji izgleda. Evo ga mesec na prvoj i evo ga na četvrtoj ovde. E sad, ja ne znam stvarno koja je najoštrija, ja mislim da je četvrta, ali nisam 100% siguran. Ok, ova je oštra, ali pazite, ono što je problem sa mesecom je što je jako daleko i nekad nisam ni siguran da li je uopšte u fokusu. Slikate kroz nebo, kroz atmosferu, celu, ali ovo za sad izgleda dobro. Ne znam, nisam siguran, mislim da je ova... da je ova najoštrija, ali opet ova mi deluje malo oštrije. Tako da ja mislim da je prva zapravo bila najbolja. Najbolje je da slikate više komada, da ako u slučaju zeznete fokus, nešto se desi,
imate uvek backup, ali od svih najviše mi se sviđa prva. Tako da evo kako ona izgleda sada. Sad ćemo mi malo da je enhancujemo, malo da je poboljšamo. Ajmo prvo da ga kropujemo, pošto hoću za Instagram krop 4x5, ovako. I možemo slobodno mi da zoomiramo, to što je slikano na 42 megapiksela, imate mesta da radite, znači koliko hoćete. Tako da, ovo ja mislim ok, mogli bi još malo da suzimo. Da imam objektiv koji još više može da zoomira, recimo 600 mm, i onda da stavimo ovo da imamo 900 mm, ili da imamo neki extender, da imam neki extender za objektiv, da ga napravim da bude 800 mm ili 1200, bilo bi mnogo, mnogo lakše da imamo veću sliku, ali ja mislim da je ovako, ajde, malo bolje. Ok, tako da, to je ta fotka. Možete vidjeti kako izgleda. Znam, izgleda jako nerealno da sam sad to fotografisao, ali da, i meni je nerealno, ali da, fotografisao sam. E sad, ono što sam primijetio kada fotografišete mesec, nekako ceo je napravljen od highlightova. Recimo, ako spustim ispod 50 highlight, on skroz ne stane. Ali da, spustit ćemo highlight malo baš, znači jedno, dva, ovako, i shadow ćemo malo da podignemo, malo. I onda ćemo whites da podignemo još više na 1.30, čisto eto da dobijemo malo tog detalja, se to malo lepše sve vidi. E sad, najbitnija stvar su vam texture, clarity, dehaze itd. To su vam najbitnije stavke, tako da dehaze možemo malo da povećamo, čisto eto da skloni malo tog atmospheric haze-a koji imamo zato što smo jako daleko od meseca. To želimo da sklonimo u potpunosti, tako da sad je jako čisti, evo pre, i evo posle, znači to ovako izgleda, ljudi moji. Tako, uradit ćemo to, onda clarity možemo da podignemo malo, nemojte da preterujete, zato što ćemo posle sharpen da podignemo, zbog ovih kratera da se malo lepše vide. Ali da, clarity ćemo malo da podignemo, ovako negde na 45, i ovaj, kako se zove, texture ćemo da podignemo na 30. Dakle, to ovako sada izgleda, mnogo, mnogo, mnogo lepo. Tako da, to je to, i sad ćemo spustimo dole, i tražimo sharpen, i sad ćemo sharpen da povećamo, sad možemo da zoomiramo baš onako da vidimo šta se dešava kada povećamo sharpen. Dakle, povećat ćemo sharpen samo da vidim koliko možemo. Ovo je znači standard, mi možemo negde do ovde, i onda da podignemo ovaj radius da se uhvati samo ovi krateri, ovo okolo, malo da povećamo detail, i onda da smanjimo masking, da smanjimo sve ovo belo, da se ništa od ove površine meseca, da se ništa ne dira, samo kratere hoću da poboljšam, zato što krateri su jako bitni, najbitniji na mesecu, nije nam bitno da ova glatka površina bude istaknuta, hoćemo kratere da bude istaknute kada radimo sharpen, tako da povećat ćemo to, ovaj masking, i stavit ćemo bukvalno samo krateri da budu ono na 90, tako nešto, i sada ćemo da povećamo sve ovo još malo, čisto da vidimo koliko može, a da izgleda ok, i ovo je sasvim ok. Tako da možemo sada da idemo slobodno, da vidimo da li ima plave boje, ima malo. Možemo malo ovaj white balance da prebacimo na hladniju stranu. Ništa pretarano, ajmo na neku sivu tačku ovako. Da udarimo, da vidimo koliko će da bude, ok, to je to. I možemo malo kontrast da povećamo, ništa pretarano, znači nešto 5, evo recimo. I ovo je sasvim ok, kao što možete da vidite, ovaj krater, ovo je prelepo ispalo ovde. Možete da vidite bukvalno nešto što je 300.000 ili 350.000 km udaljeno od nas. Ovako čisto, neverovatno. Sad, mi možemo da se zezamo još oko ovoga, možemo da uzmemo ovaj brush tool i da povećamo eto clarity i još više da docrtamo ove kratere okolo ovako, ove najbitnije. Možemo mi to da uradimo bez problema i izgledat će još lepše. Evo, to je ta fotografija. Možemo da dodamo sada u senkama, evo možemo spustiti malo ovako ovo i da napravimo ove crne boje da budu kao tamno sive, faded efekt da napravimo neki. Pošto sam to ja uradio na moje fotografiji na Instagramu, ali ne moramo. Ako hoćete najrealniju fotografiju meseca, ovo je ono što vi želite, tako da, to je to, ovako to izgleda. Idemo da vidimo sad pre i posle, pre i posle, ljudi moji, izgleda ovako.
Dakle, pre i posle, ljudi moji, ovako izgleda, mislim da je ogromna razlika i dosta toga pomogne Lightroom, ali ono što je najbitnije je da ovo nije photoshopirano i ovo nije skinuto sa interneta i ne, nismo dodavali nešto sa interneta što smo našli pa da izgleda to lepše. Ne, ovo je odrađeno u kameri i ovo su detalji koje je kamera izvukla, tako da to ovako, ljudi moji, izgleda i eto, nadam se da ste uživali, nadam se da vam se svidio video. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe za još ovakvih videa, zapratite moj Instagram voksanovićph dole u opisu i nemam pojma, označite me na neku fotografiju koju vi uradite pa ću da pogledam i možda napravim neki video gdje reagujem na vaše fotografije pa možemo i da ih editujemo, tako da to je to, ljudi moji, hvala puno na gledanju, vidimo se, veliki pozdrav, pa i